Pozdrav svima, u ovom videu radimo jedan zadatak koji često zna da se javi na takmičenjima, imamo neki razlomak 15-5x/x, potrebno je da vidimo koji su svi ti x-ovi koji su prirodni brojevi, tako da je ovaj razlomak pozitivan. Kada radimo ovaj zadatak, jako je neophodno da se čita tekst. Tekst kaže prirodni brojevi x, što znači da će x biti prirodan broj. A šta su nam prirodni brojevi? To su oni brojevi iz skupa n, dakle to su jedinica, dvojka, trojka i tako dalje. Drugim rečima, x koje ovde imamo će moći da bude 1, 2, 3 i tako dalje. I ovo x što je dole takođe može da bude 1, 2, 3 i tako dalje. Drugim rečima, kada imamo ovaj razlomak, kada nam se dole pojavi x, kakvo god da je dole x, to će biti pozitivan broj. Drugim rečima, dole ćemo imati ispod razlomačke crte da je uvek nešto pozitivno. Ako hoćemo da nam razlomak bude pozitivan, morat će i gore u brojocu da broj bude pozitivan, jer kada delite pozitivan broj sa pozitivnim, rezultat je pozitivan broj. Razlomačka crta isto što i znak deljenja. Drugim rečima, ako smo otkrili da u ovom našem razlomku 15-5x će ovo x uvek biti pozitivno, odnosno veće od nule, onda moramo da sebi postavimo pitanje kada će ovo gore biti veće od nule. Pa jednostavno postavimo nejednačinu. Sebe pitamo kad je to 15-5x veće od nule. I ovako jednostavno, dakle, rešavamo ovu nejednačinu. U ovoj nejednačini nepoznat je umanjilac. Njega dobijamo kada od umanjenika oduzmemo razliku, dakle 15 minus 0, s tim da vodimo računa da kod nejednačina sa sabiranjem i oduzimanjem jedino kad je nepoznat umanjilac obrće se znak. Dakle, ovde ćemo da okrenemo znak pa neće više biti veće nego će biti manje, odnosno 5x će biti manje od 15 minus 0, to je 15, a x će biti manje od 15 podeljeno sa 5, dakle bio je nepoznat drugi činilac, njega dobijemo tako što proizvod podelimo poznatim činiocem, odnosno x će biti manje od 3. Pitanje, koji su sada nama sve to prirodni brojevi koji su manje od 3? Mi smo rekli da su prirodni brojevi 1, 2, 3 i tako dalje, dakle svi prirodni brojevi koji su manje od 3 su zapravo samo jedinica i dvojka, što znači da u našem zadatku je rešenje da x može da bude 1 ili 2, tako da ovaj razlomak bude pozitivan.